Dakle, ko će da počne? Hajde, Jess. Šta imaš ispod poklopca? Wow, koliko šarenih konfeta. To će sigurno ulepšati tortu. Tako je. Quentin, a šta je kod tebe? Opa, ja imam Skittles bombone, cool. O, Quentin, blago tebi. Dakle, počnite da ukrašavate torte. Biće veoma ukusne i lepe. Moja sigurno hoće, jer sam ja dobio Skittles bombone, a ne neke glupe konfete. Dakle, otvorit ću pakovanje. A sada gledajte. Poređat ću bombone po bojama. O da, to je baš lepo. Mnogo mi se sviđa. Quentina, šta će ti fen? Video sam na TikToku dobar lifehack. Treba ugrejati Skittles i sipati ga na tortu. Pogledajte kako cool. Sad će moja torta biti sa lepim šarama. O da, super. Ali želim dodati još nešto. Šta? O, tu je med, super. Da, poliću tortu medom, tako će biti još slađe i ukusnije. O da, izgleda prelepo. A na med ću zalepiti još Skittles bombona. Da, imat ću veliku Skittles kulu. Sad čekajte, brzo ću ja. Oho, Quentin, to je genijalna ideja. Ti si pravi mađioničar. Wow, izgleda kao da pakovanje visi u vazduhu, a iz njega se sipaju bombone. Meni se ne sviđa. Moja torta će biti mnogo bolja, a već sam pripremila šareni fil. Iscedit ću ga oko torte. Onda, odlično mi ide. Prvo ću uzeti ljubičastu boju, onda plavu. Zatim roze. O da, pogledajte kako lepo. A sad mi treba lopatica da bih sve to razmazala. To je baš zabavno. Oho, sada tvoja torta je mnogo bolja. Quentin, Jess ne zaostaje od tvojih kreativnih ideja. A sad ću zalepiti trake od papira, ali ostavit ću malo prostora između njih. Tako je. A vreme ukrasiti sve konfetama. Jess, prestani. Halo, sav sam u konfetama. Jesi završila? Aha, ostalo je skinuti trake. A sad ću iscediti još malo fila oko torte. Tako je, skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte. Wow, Jess, imaš divnu tortu. Sviđa mi se. Napišite u komentarima čija torta vam se više sviđa. Quentinova ili Jessina. A sada, najzanimljiviji deo, degustacija. O da, baš sam gladan, tako da ću rado probati svoju tortu. Sigurno je ukusna. Oho, zaista jeste. Wow, koliko slojeva je ova torta. Prelepo. Uživam u svakom komadu. Mnogo mi se sviđa. Ovaj put Quentin je dobio voće. Wow, to je cool. O da, moje omiljene naranđe. A šta je kod Jess? Jo, Jess ima Kit Kat, čokoladni kolači i M&M's. A vidim da Quentin malo zavidi Jess, ali nemoj, ni voće, ni loše. Da, Quentin, blago meni. Hajde da počnemo. Dakle, prvo ću otvoriti Kit Kat. Obožavam ga. O, došla mi je ideja. Mogu poređati Kit Kat oko torte. Biće veoma lepo. Tako je. I posljednja čokoladica. Prelepo. A sad ću preliti to sve rastopljenom čokoladom da bi bilo još slađe. O da, to je prelepo. Čokoladu vole svi, zar ne? Wow, Jess planira da napravi super čokoladnu tortu. Odlično. Čokolada je najlepša hrana na svetu, jel se slažete? A sad ću staviti M&M's bombone odozgo. Obožavam ih, tako su lepe i ukusne.
Divno. I na kraju idu čokoladni makaronci. Izgledaju super. Završila sam. Rado bih probao takvu tortu. I čokoladni sladoled će mi trebati. Quentin, ne smetaj mi. Ukrao sam jednu bombonu. Dakle, moram dodati kugle čokoladnog sladoleda. Mislim da će 2 biti dovoljno. Ostalo je dodati kornete i to je to. Ja sam završila. Ni nešto. A ja sam već pripremio krem. Rasporedit ću ga po tanjirima. Sada svaku porciju treba obojiti. Jagode će dati roze boju, kivi zelenu, naranđa naranđastu, borovnica plavu, a malina crvenu. Ostalo je naneti krem na tortu. Prvo ću nacrtati trougao naranđastom bojom. A zatim ću ponoviti to sa svakom bojom. Wow, svaka mi čast. Wow, Quentin, to je veoma dobra ideja, svaka čast. Tvoja torta je tako sveža i letnja. Brzo napišite u komentarima za koju tortu navijete. Hajde da probamo. Oho, čokoladna torta izgleda tako ukusno. Probat ću. Iskreno, nisam ni sumnjala da će biti prelepa. Wow, i kolači su ekstra. Oduševljena sam. Dakle, Jess je zadovoljna svojom tortom. A šta će reći Quentin o svojoj torti? Da vidimo. Pomoranđa je baš sočna. A kakva je torta? Oho, baš je lepa. Nisam ni mislio da se od voća može napraviti tako ukusna torta. Baš mi se sviđa. Svima preporučujem. Devojke, koliko slatkiša, pa gledajte. Hajde da pokupimo sve to. Obožavam ove slatkiše. Što? Pljačka? Pa ne. Nećete pobeći od mene. Uključujem alarm. Sad ću ih uhapsiti. Ne, vrata su zatvorena. Šta da radimo? Uhapsit će nas. Hajde onda da se sakrijemo. Policija će otići, a mi ćemo da pobegnemo. Ja ću se sakriti ovdje. Jel može? A ja ću se sakriti u tegli Toxic Waste. Ne, gdje ja da se sakrijem? Zauzeli ste sva mesta, mamice. Ovo je policija. Ne. Znam da ste negdje tu. Vrata sam blokirao, tako da niste nigdje pobegli. Imam te. Nećeš me stići? Znam šta da radim. Uzmi malo žvake, policajac. Ne, zaustavite to po vratiću. Ne, ko je to? Upse, zdravo. Zdravo. Dakle, uhvatio sam vas. Je li otišao? Ojoj, ko je to? Nikol, odlično. Bežimo odavde. Stanite, uhvatit ću vas. To je prodavnica igračaka. Super. Sklonite se, devojke. Hoću da provozam u ovom autiću. Odlično mi odgovara. Jau. Ovo je bio sudar. Svidelo mi se. A možda da se sakrijem tu? Da, uopšte se ne vidim. Ne, treba promeniti mesto. A možda da sastavim nešto drugo od ovih Lego kocka? Da, napravit ću kuću i sakrit ću se u njoj. To je genijalno. Kako dobro biciklo. Hoću da imam takvo. Kako sladak meda. Sviđa mi se. Našminkat ću se. Šta? Jel se vidi? I ovdje isto? Pa šta je to? Dobro, treba naći neko bolje mesto. Wow, pa tu je cela kutija sa igračkama. Da, odlično sam stala u nju. Super. Znam da ste negdje tu. Sad ću vas naći. Možda si tu? Ne. Možda ovdje? I tu je prazno. Gdje su mogli da se sakriju? Wow, tu je čekić iz Minecrafta. Obožavam ovu igricu. Ja sam najjači. Ups, šta je to bilo? Opet ćao. Kako sam to uradio? Mada to nije bitno sad. Ustajte, devojko, i stanite ovdje. Sad ću naći svoje drugarice i zajedno ćete otići u zatvor.
Od zakona nećete pobeći. Ej, ko je to bio? Jel mi se učinilo? O ne, u pomoć! Plašim se ovog medu. Treba se sakriti. Ovdje me niko neće dirati. Baš je mračno ovdje. Uključit ću svetlo. O ne, sad ćemo vidjeti. Tu je monstrum. Monstrum, gdje? U pomoć! Hajde, izlazi, Ema. Zatvaramo kutiju i bežimo odavde. Pustite me. Bezobrazne devojke, sad ću vas naći. Devojke, treba se brže sakriti. O, možda u ovoj kanti za smeće. Kakav smrad. Nikol, to je tvoje boje. Moje? Neka, hvala. Neću da idem tamo. O ne. Ušiću se, nema šanse. Ali to je savršeno mjesto za tebe. Jao, dobro. Ulazim. Nadam se da ću preživeti. Hajde, Nikol, požuri. Srećno. A sada ja moram naći nešto. O, Ema, jedeš kokice bez mene? Daj mi. Zapravo, to je moja boja. Pa dobro, idem da nađem sebi nešto bolje. O da, obožavam kokice. Možda mogu da se sakrijem tu? Ne, treba mi veća kanta. Sad ću je naći. Da, evo je. Ovo je prava veličina za mene. O, divno. Treba brže zaroniti unutra. Mislim da je to loša ideja, jel da? Da, vidim se. Ok, treba razmisliti još. O, frižider sa Pepsi. Tačno, odgovara mi po boji. Sakriću se unutra. Stigao sam. Ruke u vis. Nema nikoga. A već ste se sakrili. Nema veze, sad ću vas naći. Gde su mogli da se sakriju? O, kokice, obožavam. Šta? Wow, kolika kanta. Ne mogu da odolim. Moram da pojedem sve to. O, da. Obožavam kokice. Mamice, ko me je ujeo? Našao sam lopova. Hajde, izlazi i stani pored. Ne pokušavaj da pobegneš. Pratim te, devojko. Oznojio sam se. Opa, to mi treba. Sad ću da se osvežim malo. Ups. Ćao. Još jedan lopov. Danas je moj dan. Hajde, izlazi. Hej, pazi malo, gdje ćeš, stani. Budite tu. Popit ću Pepsi i nastaviti da tražim. Samo da bacim to. Ko je to bio? Evo te. Hej, šta si uradila? Skini to sa mene, ne vidim ništa. Bežimo. Kako je to moguće? Kad ću ih uhvatiti već? Valjda smo pobegli. O, pa to je teretana. Super, tu je toliko medalje i pehara. O, da, to je baš zabavno. Aha, i nama se sviđa. Neću da se sakrivam. Jao, pala sam. O, ovaj roze tepih mi savršeno odgovara. Sad ću se umotati u njega, tako je? Nikol, hajde bolje da te dignemo da ne budeš na podu, tako je? Hvala, devojke. Idem ja. Jako smešno. Pazi malo. Opa. Je li to kruška za boks? Odlično. Savršeno mi odgovara. A ja ću se sakriti ovdje. Dakle, to sam opet ja. Tu nema nikog. Dobro, potražit ću još. Opa, teretana. Sad ću se setiti mladosti. Ups, baš nezgodno ispalo. O da, baš sam brz. Kad sam bio mali, trenirao sam tenis. Ups, i boks. Šta se dešava? Kija, evo to ti. Dosta. Jel mi se učinilo ili sam čuo nekog? Da, izlazi odavde nevaljalice. Našao sam te. Stani tu i ne mrdaj. A ja ću naći tvoje drugarice. Ne mrdaj. Tako je. To je bilo lako. Evo te, izlazi ti. Dobro, našli ste me, čestitam. Hej, ne diraj me. A vi ne razumete drugačije. Stanite tu. Daću vam loptu u zatvor, da vam ne bude toliko dosadno.
Šta sam uradio? Kome je pogodio? Evo treće nevaljalice. Zdravo. Ali nećemo da idemo u zatvor, molimo vas. Izvinite. Jao, kako ste slatke. Ali ne ovog puta. To mi je posao. Uhapšeni ste. Osmeh. A sad se okrenite. Sljedeća. Nikol. Da. Tako je. A sada treća. Aha, Mari. Okreni se. Lepo si ispala. Hvala. Ajde da podignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem. Super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam, a ništa? Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. Wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, sam bre. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa to. O, ne, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to? Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno, to je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gde su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako bolje? Gde? Da vidimo. Wow! Zlatna krofna, super! Da vidimo. Šteta, neću je ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji i ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. Ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta?
Da ti dam, a nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. Bez beđenja, hitno vamo, ukrali su mikrofonu. Ona ispod stola, uhvati je odmah. Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se! To je jako smišno. Peci, ti si mali. Ej! O, sirovi krompir, to je zabavno. Ne radim ništa, pa dobro. Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga lišem. Jane, prijatno. Ja nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidjeti. Ubacujem se unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. O, hvala, to je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. A divno. Ako ovdje niste da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O da, super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O da, predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moji zubi. O ne, da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. O, takva si lepotica, Jane. Jako smešno. Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O ne, Bože, to su ostrige. A ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Loser. A ja ću da ližem. O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Čekaj, vrati onda pare. Da,
Ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani. Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne, Muka mi je. Oh yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci. Super. Bravo. O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Pažnja, danas želim burger. Ovakav, jel može? O, hamburger, super. Napravit ću ti odlično jelo. Treba će mi ova velika cev. Dakle, sipat ću salatu unutra. I drugo povrće. Obavezno sir. I naravno pljeskavice. Ponovo povrće. I lepinja, tako je. A šta to radi? Gledajte šta sam napravio. Ostalo je preliti moj jelo sosom. To će biti neverovatno ukusno. Da, nije loše. Ali ja ću napraviti domaći burger. Napravit ću hamburger od lepe i ukusne bundeve. Pitaćete me šta će mi bundeva za hamburger? Ali treba će mi za lepinje. Semenke mi ne trebaju, bacit ću ih. A kupus će mi sigurno trebati. Uzet ću nekoliko listova. Da, to će biti veoma lep hamburger i što je najvažnije zdrav. A sad ću narandati šargarepu, papriku i drugo povrće. Moj hamburger će imati puno vitamina u sebi. Da, a moja pljeskavica od povrća je spremna. Stavit ću krastavci na nju, papriku i luk. Da, to je divno. Odličan je ispao sendvič, veoma lep i zdrav. To je to. A šta je kod tebe, draga? Fuj, to je užasno. Keks, tačno. Mogu napraviti slatki burger. Dakle, uzet ću žvaku i staviti je umjesto lepinja. Tako je. Svaka mi čast. Preko ću staviti marshmallow i što više žele bombona. Odlično. A umjesto sosa koristit ću sirup od jagoda. O da, to je predivno. Napravila sam mnogo dobar burger. Bravo, draga. A mi smo završili. Možeš probati. Wow! Što je to? Wow, kako zanimljivo. Počet ću od ovog burgera. O, da, tako je lep. Oduševljena sam. Svidelo mi se, super. Šta je ovo? Plašim se da probam to. Jao! Uj, kako odvratno! Samo povrće i nikakvog mesa. Ne sviđa mi se. Ostalo je probati ovaj mali burger. Sad ću ga probati. Predobro! Obožavam slatkiše. Ovaj burger je pobedio. Čestitam. Yes, pobedila sam. Svaka mi čast. Hvala puno. Kako dobra igrica. Instaliraj Multidosort u Google Play ili App Store-u, igrajte se i zabavljajte se. Sigurno će vam se dopasti. A šta sada želiš? Jede mi se ukusna pizza, jel može? Naravno, sad ću je brzo spremiti. Napravit ću picu u meksičkom stilu. O, da. I meni se pleše. Jehu. Dobro, dovoljno je bilo. Počet ću od paprike.
Napravit ću veoma zanimljivu picu. To će biti meksički šešir. Preliću sve sosom. Debelim slojem, da. Zatim ću dodati sir. Nikako bez njega. A zatim ću iseći gljive, što više. I obavezno mi treba kobasica, jel da? Odlično, a sada glavni sastojak moje pice. Malo pikantnosti. Dodat ću kapljicu tabasco sosa. Samo jednu kapljicu. Eto, moja pizza se ispekla. Ajoj, neverovatno. Kakav miris! Ja ću narendati ovaj sir. Treba mi puno sira, svi ga vole. A ovo je neki zanimljiv sos. Da, svidao mi se. Dodat ću malo, a sada razmazati. Zatim idem malo začina i ukrašavam sve španačem. To je to, mogu odneti u rernu. Eto, moja pizza je spremna, pogledajte. O, napravila si odličnu picu. A moja pizza će biti od lubenice. A lubenica je mnogo zdrava i ukusna. Tako je, to će biti osnova za picu. A sad ću je iseći na komade uz pomoć specijalnog uređaja. Da, tako je bolje. Zatim ću staviti lepo voće. Ukrasit ću sve bananom, kivijem, jagodama i borovnicom. Eto, moja voćna pizza je spremna, a mala će biti oduševljena. Wow, kako lepe pice. Počet ću od ove. Wow, koliko sira i tako se razvlači. To je predobro. Hajde da vidimo kakva je ovo pizza. Izgleda zanimljivo. Wow, tu je toliko sira i sosa. Oduševljena sam. Divno. Dakle, ostala je posljednja voćna pizza. Wow, ukus je neverovatan. Tu je sve moje omiljeno voće. Da, odlučila sam. Ova pizza je pobedila. Da, najbolje. O, svaka mi čast. Hvala, unuko. A sada hoću dugu. Ovakvu. Kako misliš dugu? O, smislio sam nešto. Uzet ću specijalne boje. Jestive su i mnogo ukusne. Dakle, dodat ću ih u testo, a zatim promešati sve to. Eto, napravio sam kore svih boja duge. Bitno je da ne ispustim. Idem da stavim to u rernu. Fanta je bila super. Jo, završila se, ali nema veze. Imam još puno sokova. Dakle, sipat ću ih u činije, a zatim dodati šećer. Da, što više šećera. Super, mislim da je dovoljno. A sad ću to sve promešati. O, da, sok sa šećerom, šta može biti bolje? Zatim ću uzeti praznu flašu i sipat ću svaki sloj soka u nju. Pogledajte kakva lepota! Ali to još nije sve. Sada treba iseći ovu flašu i izvaditi žele. Pogledajte! Sad imam prelepu žele flašu. Izvinjavam se. To je baš nekulturno. Dobro, vreme da i ja krenem. Ja imam šareno testo, a prvo ga treba razvaljati. Tako je, odlično mi ide. Napravit ću nekoliko kora različitih boja. Zatim ću ih uviti u rolnu i staviti u specijalni kalup.
A ja sam napravio kore različitih boja. Ostalo je dodati šlag. Sve treba raditi pažljivo i lepo. Odlično. Sad ću razmazati to. I poređati sve kore. Odlično. A sada treba premazati celu tortu šlagom. Divno. Ostalo je svote ukrasiti. Koristit ću šarene bombone i čokolade. Preko ću staviti šarene trake. I na kraju dodati lizalice. Da, male htjela dugu dobit će. Eto, sve spremno. O, šta je to kod vas? Nije loše. Ali moje jelo će biti bolje. Pogledajte, napravila sam šarenu štrudlu. Od nje ću napraviti slatke sendviče sa filom i jagodama. O da, a moja unuka će biti oduševljena. Pogledajte, to je preslatko. Bako, pa to je smešno. Ja ću pobediti. Wow, sve izgleda tako lepo. Nevjerovatno. Oho, ova flaša se trese. Znači to je žele. Sad ću probati. Wow! Ukus je ekstra. Sviđa mi se. Okej, a šta dalje da probam? O, probat ću ove sendviče. Izgledaju baš zanimljivo. Baš me zanima kakav je ukus. Wow! Punjenje je ekstra. Obožavam jagode. Dakle, ostalo je probati posljednje jelo. Lizalice su baš ukusne. I čokoladice su dobre. Wow! I ove bombone su super. Oduševljena sam. Dobro, a vreme je konačno da probam tortu. Wow, kako je lepa iznutra. Jao, ne mogu da se zaustavim. Torta je tako ukusna, topi se ustima. 100% je pobedila, čestitam. Da, ja sam rekao, ja sam pobednik. Jeste čuli? Odlučila sam da želim tortu. Možete mi napraviti tortu? Naravno, Sofi. Odmah počinjem. Treba mi je roze kore i krema. Prvo moram sastaviti tortu. To je jednostavno. Sipam šlag na koru. Zatim pokrivam drugom korom. I tako treba da se radi nekoliko puta. A gdje je šlag? Čudno. Znam da si unutra. O, ne. Izvini, Deni. Nemoj da se ljutiš, sad ću sve obrisati. Eto. I stavljam posljednju koru. Super. Ostavit ću tortu. Sad mi trebaju ukrasi. Sigurno ću naći nešto odgovarajuće u svojoj torbi. Da, imam puno huba-buba žvaka ovdje. Savršeno će odgovarati na tortu. Tako su roze i lepe. Divno. Uvit ću tortu žvakom ovako. Super! Ostalo je samo da napunim tortu želeom sa ukusom huba-bube. Biće nevjerovatno ukusno. Sofi će biti oduševljena. I ja želim da moje torte ima žele unutra. O, imam žele sa ukusom kole. To mi odgovara. Mnogo mi se sviđa. Samo treba da ubacim flašu u tortu i sve iscedim. Uspelo mi je. A sad mi trebaju poki štapići. Oni su crne boje. Stavit ću ih oko torte. Divno. Ja sam već sastavila svoju plavu tortu i namazala je plavim kremom. Imam ukusni plavi gel i sedit ću ga unutra da lepo curi kad Sofi seče tortu. Odlično, a sad mi treba ukusni plavi fil sa Oreo. Hajde. Nije tako tečan kao što sam mislila. Moram sve da razmažem lopaticom. Ekstra. Nalepit ću odozgo etiketu Oreo i to je to. Ja ne mogu da odolim, moram da probam ovaj krem. O, da, divno. Sofi će se dopasti. Želim još. Jeste li već završili? Baš sam gladna. Naravno. Ej, Tina, šta radiš? Sofi nas čeka. Nije vreme za jedenje. Wow,
svega. Sve torte su tako različite. Želim da probam ovu. Ona je sa ukusom Oreo. Uzet ću jedan komadić. Wow, unutra je plavi gel. Jedva čekam da probam. Jao, to je veoma ukusno. Svaka čast. A šta je ovdje? Poki štapići. Obožavam ih. Pitam se, a kakva je torta? Sad ću je probati. Jao, žele izgleda cool. Fantastično. Wow. I torta mi se sviđa. Odlično. Oduševljena sam. Dakle, ostala je samo roza torta. Sad ću nju probati. Jao, i tu je žele unutra. Fantastično. Wow, ova torta je tako slatka. Divno. Mogu čak napraviti i veliki balon od žvake. Ekstra, odlučila sam da pobeđuje roze torta. Jeste li čuli? Ja sam pobedila. To. A sada želim sendvič. Možete li mi napraviti ukusan sendvič? Naravno, to je lak zadatak. Sad ću samo ubaciti tostove u toster. Ovaj hleb izgleda veoma dosadno. Ideja. Ovaj toster je plavi. Možda će moći i moje tostove obojiti u plavo. Juhu, uspelo je. Imam čarobni toster. Super, sad imam savršene plave tostove. Ostaje mi samo napraviti sendvič. Prvo ću premazati tostove plavim gelom sa ukusom kupine. O, da, bit će super. A sad će mi trebati žvaka Juicy Drop i malo žvakaćeg praška Stardust. A zatim ću uzeti bombone od ovog majmuna. O, da, tako su lepe. Wow, plava bombona. Želim probati. O, Tina, šta radiš? Majmun ti nije dozvolio da uzimaš bombone. Vrati ih. To je to, ja sam završila. O, tačno. Ja ću napraviti sendvič u obliku srca. To će biti baš slatko. Uzet ću hleb i seći oblik srca uz pomoć kalupa. Odlično, stavljam sve u toster. O, moj hleb se također obojio. Gotovo. Wow, svaka čast. Moj sendvič će biti sa roza nutelom. O, da, preslatko. A gore ću sipati najlepše bombone njort. Super, pokrivam drugim tostom i to je to. Dvojke, vaši sendviči su tako sjajni. Ali ni moj neće biti ništa gori. Stavljam tostove u toster. Ej, šta se dešava? O ne, moje lice je crno. Užas. Ovo je nerealno, devojke. Prestanite da se smijete, vreme prolazi. Mi smo završili, ali kod Den je nešto čudno. O, sandviči? Cool. Čekajte, šta je ovo? Crni zagoreli sandvič? Stvarno? Ja to neću jesti. Počet ću sa nečim ukusnim. Naprimjer, roza sandvič u obliku srca izgleda cool. O, tu je Nutella. Obožavam je. Dakle, šta je ovdje? Wow, plavi sandvič također izgleda primamljivo. Wow, pa on je sa žvakom. Super, mnogo mi se sviđa. Mogu odmah reći da plavi sandvič pobeđuje. Da, ja sam pobedila. Ko je najbolji? Ja sam najbolja. Znate šta sada želim? Želim limunadu. Da li možete da mi je napravite? O, limunada, super! Već počinjem. Prvo će mi trebati roze Fanta. Sipat ću u blender. A zatim dodati puno marshmallova. O, da, lepota. I žele medvedići mi također trebaju. Savršeno. Ostalo je dodati kuglu sladoleda i puno bombona njort. Znam da ih Sofi voli. Zatvaram blender poklopcem i uključujem. Kako je moćan! Drugari, čini se da nešto nije u redu. Ne mogu da stanem! Pa, dešava se. Nadam se da će Miley biti dobro. A ja ću početi da pravim najbolju limunadu za Sofi. Sipat ću mleko u lepu čašu, a zatim dodati čokoladni sirup.
Zatim ću sve to promešati uz pomoć ovog aparata. O da, odlično. Mleko je postalo crno. To sam i hteo. A sad ću nacrtati neki crtež na mojoj limunadi. O, super. Oduševljen sam. Tina, da li si dobro? Možda želiš da probaš šećernu vunu? Šta? Ne, samo sam se zagledala u tvoj koktel. Sad ću početi praviti svoj. Stavljam šećernu vunu u vodu. Pogledaj kako brzo se topi. A sada treba preliti koktel u čašu. O, kako lepo izgleda moja limunada. Sipat ću u čašu lepe plave šljokice i promešati to sve. O, da, to je divno. Šta se to čuje? Danny, pogledaj, šta je sa Miley? Kad će se to završiti? Gotovo, nema na čemu. Konačno ovo prestalo. Sada mogu preliti svoj koktel u čašu. Moje u obliku lepe ptičice. Eto, završila sam. Wow, sve limunade izgledaju tako super. Želim probati ovu. Plava je još i sa šljokicama. A kakav je ukus? Baš slatko. Baš mi se sviđa. O, a šta je ovdje? Kakav sladak meda. Dakle, sad ću probati. Wow, ukusno. Wow, kakva lepa čaša u obliku ptice. Ni ukus, ni loš. Ko će da pobedi? Ne mogu da odolim ovom slatkom medi. Danny, pobedio si. Da, ja sam Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati i napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik i zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo je divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba šetkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela, treba mi još jedan. Šetkica mi ne treba, uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno, gledajte, sada toliči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. O, Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog valjka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam i moja Lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću i jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš.
A vidi šta imam, Lutko? To je lepa lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. O, vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. A baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je, još. Da vidimo šta je spalo. Komadići, da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko, sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored špore. A ovo mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police. Slatkiše. I ukrase. O, da. To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? A vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop, sve kao što voliš. Ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Hej, što radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepiku će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? Ispalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele. A na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Stavit ću ih ovde. Zatim ću dodati sveće, slike. I naravno sto. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezariji. Da, znam. To je krv. Da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. O, da. A sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? Tačno, posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi.
Vidi šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja Barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Ha, dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. O, kako dobar pas. A moja Barbika će imati još i auto, znaš? A Roza, naravno. Ha, a mojoj ne treba auto. Ha, ha, ha. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu. Jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? A moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se. Da počnemo? Smislio sam kako da napravim najlepšu krofnu. Samo ću uzeti gotove krofne. Slatke su, ali nedovoljno. Stavit ću još čokoladu na njih. Obožavam čokoladu Milka. Najlepša je. Eto. Gotovo. Pa i kakve su to krofne? Čekaj, bako. Čokoladu treba istopiti. Ugreću je. Odlično. Sad su to krofne sa čokoladnom glazurom. Došla mi je zanimljiva ideja. Bako, i tebe treba ugrejati malo. Ne treba. Moja perika. Bako, šta je to? Izvinjavam se, to je moje. Bako, nisam znao da nosiš periku. Ma daj, bilo je zabavno. A sad ću ukrasiti krofne konfetama. Gotovo. O ne, bako! Ne, samo ne špricave! Smiri se, Deni. Planiram da napunim špric čokoladom. Da, tako je. A sad ću napuniti krofne čokoladom. Odlično mi ide. Kako su sočne. Da, svaka krofna mora biti puna čokoladom. Tako je, super. Zatim treba posuti krofne šećerom u prahu. Kakav miris. Završila sam. Ostalo je to sve staviti u korpu. Ovako. Savršeno. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja sam već napravio čokoladno testo. Treba ga sipati u kalup. Savršeno. I dodat ću malo vatre. Tako je. Onda će se moja velika krofna brzo spremiti. Eto, završio sam. Miris je super. Izvadit ću krofnu iz kalupa. A sad ću je preliti nutelom. To je bolje od svake čokolade. Baš lepo. A zatim ću dodati crvene konfete. Izgleda nevjerovatno. To je to. Može se probati. Prijatno, dragi. Sve izgleda tako ukusno. Hoću da probam prvo ovo. Ova krofna je tako velika. Taman za mene. I ukus je dobar. Da. Što je ovdje? Kako slatko. Miriše na čokoladu. Pa unutra je čokolada. Nije loše. Šta je ovo? To su krofne kao sa moje slike. Super. I ko će pobediti? Šefe, spremili ste najbolju krofnu. Pa da, ja sam profesionalac. Drugačije nije moglo da bude. A sad mi se jede sladoled. Hajde, spremite ga brzo. Taman imam teglu sa nutelom. Sad ću pokušati da napravim sladoled od toga.
Svi vole Nutellu, zar ne? Šefe, to je čudno, jel da? Kako god. A sada treba dodati mlijeko i M&M's bombone. Sipat ću to sve u teglu sa Nutellom. Promiješat ću i super. Gotovo. Zatvaram i stavljam u zamrzivač. Kako hladno. Ostalo je malo sačekati. Bako, a šta si ti smislila? A ja ću napraviti sladoled od voća. Sve to treba staviti u blender. Tako je. Još malo. Dosta. Zatim stavljam poklopac i uključujem. Jao, kako moćno. Zaustavite to. Bako, pomoći ću ti. Isključio sam iz struje. Hvala, Deni. Dakle, napravila sam sok. Sipat ću ga u kalup za sladoled. Tako je. Zatim ću ga zalediti uz pomoć spreja za hlađenje i ubaciti štapiće. Odlično. To je ispalo baš dobro. Ali to nije sve. Sladoled mora biti u čokoladi. Sad ću polomiti šarenu čokoladu. Tako je. I staviti je u čaše. Odlično. Svaka boja u svoju čašu. Divno. A sada sklanjam mrvice. Tako je. Uz pomoć brenera ću istopiti ovu čokoladu. Divno. Ostalo je umočiti sladoled u čokoladu. Roza sladoled. Tako je. Zatim crveni sladoled. Baš lijepo. I žuti sladoled. Divno. Stavljam to sve na tanjir. Baka je završila. Dobro, a ja imam sladoled Kit Kat. Stavit ću par kuglica u činiju. I još par. Divno. Zatim ću narendati čokoladno jaje. Da bi bilo još ukusnije. Da, super. Izgleda nevjerovatno. Zatim ću preliti sve čokoladnim sirupom. Dosta. I posljednji korak. Zaledit ću to sve sprejom za hlađenje. Ispao je čokoladni držač za kašiku. Gledajte. Kako vam se sviđa moja ideja? Mislim da sam genije. To je zanimljivo. Da, super. Vrijeme da izvadim svoj sladoled. Sad ću ga proveriti. Zaledio se, ali previše. Odmah mi donesite sladoled. Dobro. Trenutak. Sad ću nešto smisliti. Eto. Prijatno, dragi. Da, sladoled. Počet ću od ovog. Izgleda jako čokoladno. Probat ću malo. Običan je. A šta je ovdje? Da, izgleda baš dobro. Probat ću crveni. Lep je. Kakav je roze? Ovaj još bolji. Ekstra. Šta je ovdje? Šta će mi ovo? Ne razumem. Shvatio sam. Treba razbiti led da bih dobio sladoled. Zanimljivo. Uradit ću sve zbog sladoleda. Jao, ne ide mi. Dobro. Znači, pobedila je baka. Sad je more da se radujem pobedi. Hvala svima. Ovog puta želim nešto sa poći štapićima. Obožavam ih. Hajde, možete da počnete.
Odlično. Taman završavam da sastavljam čokoladnu tortu. Tako je. A sad ću naneti fil. Izgleda baš dobro. Treba premazati svu tortu čokoladom. Eto, izgleda savršeno, zar ne? A sad ću uzeti čokoladni poki štapići, koji tako voli Zak. Izgledaju savršeno. Da. Zatim ću staviti čokoladne bombone Maltesers. Sa njima sve postaje lepše, verujte mi. Stavit ću ih odozgo. Još malo i... Da, to je to. Ja sam završio. Nije loše, a ja vadim svoj kolači. A moj unuk obožava bakine mafine sa čokoladom. Preliču ih čokoladom. Da, tako će biti još bolje. Divno. A sad ću ubaciti u njih poki štapiće. O, kako slatko. Pogledajte. To liči na ježa. Preslatko. A Deni, kako ti se čini, jeli? Meni se jako sviđa. A Deni, a tebi? Super, bako. I ja sam smislio šta ću da radim. Moram razbiti čokoladu. Da. Napravio sam čokoladne mrvice. Super. Sipat ću ih u teglicu. Tako je. A sad ću koristiti brener. Treba mi najjača vatra. Eto, istopio sam čokoladu. Savršeno. Ali to još nije sve. Napunit ću vodeni pištolj čokoladom. A sada pucam. Gledajte, ispala jelka. Još samo da je ukrasim i to je to. Pogledajte kakva lepota. Zaku će se sigurno dopasti. O, svaka čast, unuče. Wow, vaša jela izgledaju super. Što je ovdje? Jelka? Probat ću. Super. Ali previše prosto. A sad ću probati šta su ovdje smislili. Čokoladni kolači. Ali kako jesti to? Bako, to je baš nezgodno, preteralo si. A tu je cela torta, super. Sad ću je probati. O, da. To je mnogo ukusno. Ali, dosadila mi je brzo. Hoću još malo ovog da jedem. Da, odlučio sam da je pobedila čokoladna jelka. To, pobedio sam. Super, ja sam najbolji. Treba razmisliti. O, tačno. Za početak ću farbati kućicu roze. Sa šminkom će to dugo trajati. A bolje da koristim farbu. Tako je, sipat ću sve na krov. Wow, kuća izgleda prelepa. Pogledajte. A sad ću uzeti četkice i prefarbati kuću iznutra. O, da, odlično mi ide. I Zak, to su moje četkice. Jesi normalan? A što ni u redu? I ja moram da ofarbam svoju kuću. Hej, Janice, baš si cicija. Ja bih dao tebi svoje četkice. Dobro, onda ću uzeti farbu u spreju. Tako će biti mnogo brže i bolje. Da, boja je prelepa, baš mi se sviđa. Što? Farba u spreju? Sjajno. A, moje lice. Treba što pre skinuti farbu sa lica. To je smešno. Prestani da se smeješ. O, kako slatka salveta. Pala mi je na pamet odlična ideja. A zalepit ću ovu salvetu na zid. Da, cool. To izgleda kao prelepe tapete. Divno. O, to je zanimljiva ideja. Skloni se, Zak. O, imam ideju. Stavit ću lepak, a sad ću da zalepim to na Zakovo lice da ne bi virio. Hej, Janice,
Šta si uradila? Misliš da je to smešno? Pa nije. Moja obrva! Nema je. Kako da sve vratim nazad? Treba mi moja obrva. Da vidimo. Uspelo je. Da, tako mnogo bolje. Dakle, sad ću i ja da napravim tapete. Moram samo da nacrtam lep uzorak. Da. A sad ću iseći komade. Idealno. Hvala, Janice, na dobroj ideji. Ostalo je samo da se sve zalepi. Po celoj sobi. Ovako. Wow, ispalo je cool. Mom robotu se također sviđa. On je čak počeo da pleše, jeste vidjeli? To je bilo sjajno. A meni će trebati časopis. Ovdje ima toliko cool ideja. Samo pogledajte kakva lepa Barbie soba. Da, meni to sigurno treba. Od čega da počnem? Tačno, prvo treba staviti roze kauč, zatim fotelju i stočić, a više detalja i obavezno slike. Ovdje će moja Barbie moći da se odmara i pije čaj, a ja zajedno sa njom. Cool! A sad ću staviti ovdje ormarić, a zatim više fotelje i jastuka. Tu će moja Barbie moći da gleda televizor. Cool! Barbie, gledaj, a moći ćeš da gledaš svoje omiljene emisije. Ej, šta je ovo? Ja sam uzeo daljinski i uključit ću ono što se meni sviđa. Obožavam show sa robotima. Janice, tako su smešni. Zak, da li možeš da mi nasmetaš? Gledaj svoje posla. Dobro. I moj robot ima televizor. Okačit ću ga na zid. Ovdje će stajati stočić, a po krajevima ogromni zvučnici za muziku. I okačit ću postere. Da, a tu će biti fotelja. Tu ću staviti policu sa stripovima. Moj robot će moći da pleše ovdje. On obožava elektronsku muziku. Gledajte ga. O ne, kakve bučne komšije imamo. Užas. Zak, isključi to odmah. Dobro. Odlično, tako mnogo bolje. Hvala. Spremna sam da ti dam fotelju za tvog robota. Kako dobra fotelja, hvala. Stavit ću u dnevnu sobu. I tu će još biti PlayStation. Obožavamo da igramo igrice. Dakle, ja sam završio sa ukrašavanjem prvog sprata. Moja kuća je sigurno bolja nego kod Janice. Gluposti. Jao, moram što pre da napravim drugi sprat, a moja Barbie nema gdje da spava. Ja sam našla za tebe krevet, pogledaj. Tu ćeš moći da spavaš. Ali to još nije sve. Napravit ću još za tebe stočić gdje ćeš moći da se šminkaš. Tako je, uvek ćeš biti najlepša. Barbie, jesi zadovoljna? Čekaj, šta je to? Pa ne, odeća malutke Barbie ne može da leži na podu. Našla sam odlični ormar. Stavit ću u njega svu prelepu odeću malutke. Tako je. A Barbie, hajde da se presvučemo. Ova haljina ti tako lepo stoji. Da, divna si. Zak, kako ti se čini? Da li je slatka? Pa ne baš. Odlazi. Ne slušaj ga, Barbie, on ništa ne razume. Što si me uopšte pitala? Dobro, ja ću napraviti mnogo bolju spavaću sobu. Moj robot će imati spavaću kapsulu. Ukrasit ću je prozorima sa pogledom na svemir. A tu ću staviti časopise i hranu. Moj robot ima mnogo različitih stvari. Sve to treba da se rasporedi po policama. Tu će biti fotelja, a ovdje teleskop. Odlično, jel da, Janice? Onako? Ali nisi još vidjela osvetljenje. To već izgleda zanimljivije. Wow, koliko zvezda! Cool! Šalim se, a nije nešto, ne sviđa mi se. Što? Znam da ti se svidjelo. Ne laži. Da, moj robot je najbolji. Šta je to sa mojim robotom? Odakle dolazi ovaj zvuk? Pa to krči stomak mog robota. Gladan je. Ne brini, sad ću te nahraniti. Da vidimo šta ima u frižideru. Samo povrće i voće. Odvratno. Sad ću da popunim frižider stvarno ukusnom hranom. I to će biti pizza. Cool. Obožavam picu. Stavit ću još nekoliko kutija ovdje.
Da, kao što ste shvatili, na trećem spratu će biti kuhinja. Tu će biti sto, a ovdje špored. Mada čekajte, šta će mu kuhinja? On ne kuva. Sklanjam to, a bolje da stavim automate za igrice. To je mnogo zabavnije. Cool, vidim da moj robot uživa. Janice, šta radiš? Skupljam povrće i voće. Moja Barbie to voli. O, da, sjajno. A sad ću da stavim sve to na policu. Jabuka, paprika, banane. Mada ne, predomislila sam se. Bolje da stavim tu torbice i cipele. Da, to je mnogo bolje. Super! A umjesto kuhinje ću staviti šipke za odeću. Da, mojoj Barbie je potrebna posebna garderoba. Ona ima baš mnogo odeće. Tako je. Ovdje taman ima mesta za svu njenu odeću. Ništa gore nisam video. Zako dlazi, smetaš mi? O, vidi, ja imam nalepnicu robota. Da li liči na mog? Zalepit ću na krov da bi svi znali da je to kućica mog robota. Baš sam dobro smislio, jel da? I ja imam nalepnicu. To je moja Barbie i svi će znati da je ova predivna kuća moja lutke. Wow, Zak je napravio odličnu kuću za svog robota i izgleda super, tako tehnološka i pametna. A šta je kod Janice? Wow, pa to je prava roza Barbie kuća, kao sa naslovne strane časopisa. Imam još jednu tajnu u kući. Ako se pritisne ovdje, pojavit će se soba za upravljanje. Stavit ću ovdje mog robota. Pogledajte kako cool blaster ima. Super. Cool. Što? Tajna soba na krovu? Da. I ja imam slatku sobicu na krovu. Tu je njena omiljena fotelja i njeni kućni ljubimci. Da, oni žive ovdje. Preslatko. O, da. A moja Barbie je srećna, a znači da sam i ja srećna. Ostalo je samo napraviti dvorište za moju Barbie. A prvo treba staviti travnjak. Tako je. A zatim ležaljku, par patuljaka i suncobran. Lepota. Što? Ozbiljno? Ja imam mnogo bolju ideju. Napravit ću plavi pod. Zatim ću staviti svu tehniku za let u svemir. Eto. Moja kuća je bolja. Ne moja. Dakle, pažnja. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Hajde još jednom da pogledamo kućicu Barbie. A sada da ocenimo kućicu. Wow, mogu li ja biti prva? Šta imam ovdje? To je popit. Tako je mali i veoma sladak. Sada ti. Moj popit je veći. Wow, tako je cool. Moram da se poigram sa njim. Sad ti. Znam. Wow, koliki je? Da, ogroman. Moje? Igraj se sa svojim. Tačno, ali moj popit je baš mali. Kako se igrati s njim? Ne ide mi. Da, imaš prevelike ruke. Tako je. Trebaju mi manje ruke. Imam ih. Tako će mi biti mnogo lakše igrati. Jo, nešto nije u redu. Pazi. Izvini, neću to više raditi, ali imam drugu ideju. Uzet ću lepak i šnalu. Stavit ću malo lepka na šnalu, tako je. Aha, svaka mi čast. A sad najvažnije, popit. Imat ću najlepšu šnalu. To još niste vidjeli. Šnala popit, sad sam najmodernija devojka. Da, to je super. Hvala, Mike, ti si sljedeći. Moj popit. Šta da uradim sa njim? Znam, imam makaze. Sad ću iseći igračku. Ovako. Wow, Ne smetajte mi. Nismo ni hteli. ali zanimljivo je. Da, uspeo sam. Ja sam genije. Pogledajte ovu maskicu za telefon. Wow, izgleda cool. Ne može, igraj se sa svojim. Jao da, moj divni popit. Mogu se igrati s njim danima.
Ali može se smisliti nešto drugo. Imam odličnu ideju. Volim da šijem i da izmišljam zanimljive stvari. Sad ću stvoriti nešto nevjerovatno. Svi ćete biti oduševljeni. Oho, imaš dobru fantaziju. Moram da slikam. Dakle, ne treba mi to više. Sve je spremno, moj jednorog. I još trenutak. Super, Kajš. A sad je to torba u kojoj možete nositi bilo šta. Oho, To je super. hoću ja? Ne, napravila sam to za sebe. Zavidite. Ma dajte. Hajde da igramo dalje. Mogu li opet da budem prva? O ne, bojala sam se toga. Odvratno. Mike, otvori sa ti. Ne želim. Jao, i ja sam dobio brokoli, ali barem manje od tvog. Suzy, a kod tebe? Imala sam najviše sreće. Kakva beba. Poješću i ništa neće osjetiti. Bu. Mike, zašto me plašiš? Ne radi to više. Dobro, moram jesti. Vidi je kako jede. Sva se isprljala. Zašto se smijete? Šta nije u redu? Mike, ti si sljedeći. Ne želim jesti to. Brokoli izgleda užasno. Fuj, odvratno. Ne mogu to jesti. Prijetno, uživaj. Zašto to radim? Ne mogu ni progutati. Toliko je odvratno. Dobro, žvači. Eto ti, nerviraš me. Jesi li me to udario brokolijem? Tako je. Pa, brokoli, sad ću te pojesti. Eto ti. Gotovo? Sada ti. Ne. Da. Jao, pa dobro, što brže, to će mi biti lakše. Samo ću ga progutati i neću osjetiti ukus. Fuj, gadno. Moram sve da pojedem. Sve ću pojesti, neću ostaviti ni mrvicu. To je posljednji zalogaj. Phoebe, wow. To je to, progutala sam. Dobro je. O ne, nešto nije u redu. Sva si zelena. Phoebe, šta si uradila? Odvratno. Suzy nije mogla da izdrži takav smrad. Ups. Mike, otvaraj. Ne, Phoebe. Dobro, imam malo okice ovdje. Pa dobro, sad ti, Mike. Ja imam veće oko. Zadovoljan sam. Suzy, sad ti. Wow, kako je veliko. Ogromno je. Oho, blago tebi. To je moje oko, ne gledajte ga. Pa dobro, poješću svoje oko. Pitam se da li ću moći da ga uhvatim ustima? Da, uspelo je. Treće oko mi je ustima. Ukusno. Mnogo mi se sviđa. Pojela bih još nekoliko. Nije mi bilo dovoljno. Sad ja. Oko je tako veliko i lepo. Mogu li dobiti malo? Ne. U redu, koliko jako želiš da probaš? Veoma jako. Moje oko, nećeš ga dobiti. E pa hoću. Daj mi ga. Jao, slomilo se. Moje gumeno oko se pocepalo na 2 dela. Žao mi je. Eto, uzmi ga, tvoje je. Znam kako da se izvinim. Evo, uzmi kašiku. Tačno, tako je mnogo udobnije jesti. O da, prelepo. Ne mogu da stanem. Tako je ukusno i slatko. A sad mogu samo gristi. Nevjerovatno. Želim još i još. O, imam još jednu polovinu. Najbolja marmelada u mom životu. Suzy, možeš da počneš. Tako je. Šta ću mi kašike kad mogu gristi i žvakati? Ovako. Oho, Suzy, jesi li toliko gladna? Društvo, ne mogu da ga skinem. Tako ti treba. Nauči lepo da jedeš. To nije smešno. U redu, hajde da joj pomognemo. Dođi ovamo, skinut ćemo to oko. Hajde. O ne, iskliznulo je. Wow, razbilo se. Daj mi malo. To je moje oko, ne smete. Neću vam dozvoliti. Papir, kamen, makaze. Ko će pobediti? Da, pobedila sam. Onda otvaraj. To je hamburger, kako je velik i ukusan. Jedva čekam da ga probam. Baš ti se posrećilo. Sigurna sam da ću ja imati sreće. O ne, pogledajte kako je mali. Da, blago tebi. U redu, sad ja. Imam običan hamburger, ali sigurno je najukusniji. Suzy, jedi prva. Ja, u redu.
Imam ideju, uzet ću salvetu da se ne uprljam. Stavit ću je ovdje, dobro. I kako će to pomoći? Također imam nož i viljušku. Iseći ću svoj hamburger. Tako je lijep. Dođi u moja usta. Kako dosadno. To je etiketa. Šta može biti dosadnije? Spava mi se. Kako je ukusan. U redu, etiketa. Važno je skloniti mrvice i salvetu. Ustajte, ako ne želite da ustanete, eto vam. Zašto si to uradila? Čudne. Jedite već. Jao da, tako je, imam hamburger. Svi gledajte ovdje, pokazat ću vam kako treba jesti hamburgere. Opi, nema hamburgera, jeste vidjeli? Wow, nevjerovatno. Pazite. Fuj, Mike, to je odvratno. U redu, sad ti. Moj ogromni hamburger dođe mi u usta. Što? Zašto neće? Jao, prevelik je. Morat ću da jedem salatu. Možda da uzmeš viljušku i nož? Jao, da, odlična ideja. Sad ću da probam. Neće, ništa mi ne ide. Premali su. Imam nešto. Wow, kakav veliki nož. Ali ni on ne seče. Šta da radim? Razmisli, Fibe, razmisli. Znam, motorna testera. Kakav užas. Sad će sigurno uspeti. Eto, ja sam rekla. Sad ću te pojesti. Odlično, uspela sam. Šta si uspela da bacaš u nas hranu? Ups, izvinite. To je to, testere mi više ne treba. Mogu da jedem hamburger? O ja, daj meni. Naravno, uzmi. Baš si bezobrazna. Ali imam najukusniji hamburger na svetu. Jao, baš je sočan. Ovaj sos je prelep. Jednog pačeta je malo, želim još. Odgrišću odavde malo i odavde. Neverovatno. Wow. Ništa neću ostaviti. Poješću sve do posljednje mrvice. To je najukusniji hamburger u mom životu. Obožavam ga. Fuj, to izgleda gadno. Prejela sam. Ne mogu više. Ne ličiš na sebe. O ne, kako to? Pogledaj na šta ličiš. Ajoj, kakvi obrazi. Naljutila sam se. Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. O, da vidimo šta je tamo. Super! Napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala mojim vernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Šta? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću učine i kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. Iscedit ću na korofil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično. A sad ću premazati sve filom. Napravio sam zelenu jelku. Ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvjetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku. Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu. Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog sandu. Slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to je jako ukusno. Što? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone.
To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? O, ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo? Ju, to je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo. Unutra su čokoladne kore. Jao, to je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Šta? A ovo je jelka? Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam. Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo razglednici? O, kakao! Super, treba mi to. O, imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu. O, čaša se zaledila. Previše hladno. O, Miley, šta si smislila? Hvala na marshmallowu i pokišta pićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltizers i kakao. Da, tako je. Ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je. Preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Čekajte, a gde ste odneli moje mleko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mleko u teglu do kraja. A sad ću sve promešati. Gledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. A moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio. Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. A želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od nutele. Ukus je banalan. A dobro, probat ćemo još nešto. Wow, to je Sneško od marshmallowa i kakao. Super! Da, prelepo. O, čekajte, aha, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. O, a tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobjeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspeli. Ostala je posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? O,
O, da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite. O, ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako, a sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. O, hvala! Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. A dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom. A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? I ja sam oduševljena. A gde leti kolač? Treba mi jedan. Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljiv ukras. I jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljeni je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow! Nikad nisam videla to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. O da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. O, jo, moj jezik. O, zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovdje? Wow, pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Jo, kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To. Ja sam smislio odličnu ideju. Šta mislite o fontani od Skittles bombona? Krećem. Oho, svaka čast, šefe. Sada pred vašim očima ova fontana će se napuniti slatkišima. Što znači da će postati šarena i veoma slatka. Meni preostaje samo da otopim bombone uz pomoć ovih super moćnih brenera. O da, pogledajte kakva lepota. O, wow, a baki treba takav uređaj. A gde se uključuje? O, a divno. Jo, oprostite, šefe. Nisam vas primetila. Baš vam dobro stoji ova kapa. Hvala, bako. Da, to je bilo moćno. Vreme da otopim svoju čokoladu. Moja unuka je veoma gladna. Kladimo se da je fontana od žvake mnogo bolje nego od čokolade. Sigurna sam da mala još nije probala takvu fontanu. Čekajte, kakva je ova huba-buba? O ne, sa ljutom paprikom. Da li je to opasno za malu? Ne znam, moram da probam. Izgleda da je sve u redu. Jao, kako ljuto! To je bilo moćno. Rastopila sam žvaku u fontani. Cool! Dete, završili smo. Wow, svaka vam čast. Konačno ću moći da probam svoju krofnu sa čokoladom. Kakva lepota! Čekajte, ovo uopšte nije čokolada, već žvaka. Cool! Sad ću napraviti balon. Cool! A evo čokoladne fontane, baš onakva kakvu sam htjela. Sad ću probati. O da, to je divno, sviđa mi se. Dakle, jedva čekam da probam krofnu sa ovom šarenom fontanom. Oho, to je neverovatno. Ovo me podsjeća na Skittles. To su mi omiljene bombone.
Želim još. Piću ovu fontanu kroz slamčice. O, neverovatno. Dakle, pobednik je šef. Da, hvala puno. Ups, moja kapa. Oštećene. Bako! Jao, kako nezgodno. A sada želim picu. Nema problema. Dobro. Picu da? O, znam. Mogu ispeći testo u pegli za vafe. Dodat ću kečap. Mnogo salame. Obavezno sir. I to će biti veoma ukusno. Ne sumnjajte. Zar to nije genijalno? U picu treba staviti što više brokolija. Ja želim da moja pizza bude ne samo ukusna, već i zdrava. O, kakva lepota. Ju, sasvim sam zaboravila na sir. O, nemam ni rende. Ali imam odličnu oštru vilicu. Uvek otvaramo rasi sa njom, znači bit ću u stanju da ne rendam sir. O, divno. Odlično, vilice na svom mestu. Preostaje mi samo da ispečem picu i to je to. Sada treba malo sačekati. Da bih pripremio sjajnu picu, naručio sam pepperoni direktno iz Italije. Preostalo je ispeći moju picu. Hej ja! O, bravo, šefe. Ne prestaješ da nas iznenađuješ. O ne, moja vafla je skoro izgorela. Ipak nije. Na vreme sam se setila o njoj. Dakle, vreme, joj, kako vruće. Dakle, stavljam je na tanjir i ukrašavam. Ja ću koristiti kečap i sen. Odlično. Super. Moja pizza je prelepa. Ojoj, šta se dešava? Jo. A šta misliš, da li je živ? Ne znam, šefe, da li ste u redu? Mama mia, kakva noćna mora. Koliko još da čekam? Veoma sam gladna. O, šefe, kako ste smešni. Prijatno, draga. Hajde da vidimo šta je ovde. Kako zanimljivo. Da li je ovo sigurno pizza od šefa? Uopšte mi se ne jede. Ali bakinu picu ću rado probati. O, ne, nemojte mi reći da je to brokoli. Uj, ovo neću da jedem. Sestrina pizza miriša? Dobro, a mislim da tamo nema brokolija. Wow, koliko sira je ovde. Obožavam ga. Dakle, sestro, ti si pobedila, čestitam. Zaista? O, hvala. Molim vas, napravite mi palačinke. O, to baka najbolje ume. Kod bake uvek ima brašna. Da bih napravila divno testo, potrebno je 300 grama brašna, jaja i malo svežeg mleka. Sad ga treba pažljivo izmešati da ne ostanu grudvice. Sada mogu početi da pečem palačinke. Napravit ću ih u obliku mede i dodati čokoladno punjenje. O, kakva lepota! Sigurna sam da će moja unuka biti oduševljena. Da bih nacrtala nosić, uzet ću šlag i obavezno dodati bobice. O, bako, to nije ozbiljno. Od testa za palačinke se može nacrtati bilo šta. Može se čak i napraviti ceo hamburger. Treba iskoristiti što više kreativnosti. Mom hamburgeru samo nedostaje malo sirupa od jagoda umjesto kečapa. O da, perfekto. Mamice, kako zaustaviti ovo? Unuko, daj da ti pomognem. Eto, gotovo. O, hvala bako, šta bih ja bez tebe radila? Eto, uzmi moje gotove palačinke, nije mi žao. O, hvala bako. Od ovih palačinki ću napraviti smešnog jednoroga i dodati što više slatkiša i sladoleda.
A kosu ću nacrtati šlagom i šarenim konfetama. O, divno! Gotovo, završili smo. Wow, kako je lepo! Stvarno ste se potrudili. Dakle, ja želim da probam jednoroga. Izgleda lepo. Ali ukus mi se uopšte ne dopada. O, kako slatki medvedići. Sigurna sam da ih je pravila baka. O, da, ukus je super. Oduševljena sam. Da, to je prelepo. Ostalo mi je samo da probam hamburger šefa. Wow, to je sjajno. Cool. Odlučeno, pobednica je baka. Ozbiljno? O, hvala moja draga. Izgleda da danas naše junake čeka nešto neobično. Neko uradio da je sad teško izaći iz sobe. Da bi našli ključ, trebao ispuniti zadatke. O, šta je to? Pogledaj koliko brava ima ovdje. Kako da ih otvorimo? Kakav je to zvuk? Hajde da vidimo. Oho, zašto ovdje visi kanta? I konopac? Ništa ne razumem. Hajde da proverimo. Na broj 3 vučemo konopac. 1, 2, 3. Hajde, Kate. Kako teško. Šta bi to moglo biti? Jao. Sad sam sva prljava. Fuj, odvratno. To nije smešno, Marie. U stvari, čekaj, to je čokolada. Cela kanta čokolade. Baš je ukusno. Daj meni da probam. Stvarno čokolada. Želim još. Pa ne, još nisi povukla konopac. Sad ću. Fuj. Da li su to sirova jaja? Kakav užas. O, imaš nešto u kosi? Vidi, pa to je ključ. Šta da radimo s njim? Mislim da znamo čega je. Stavljamo bravu, okrećem i... Juhu, skinuli smo prvu bravu. Nećemo se grliti. Jao, opet eksplozija. O, kakva zanimljiva kutija. I kakve velike slamke. Hajde ti ovaj put da budeš prva. Nema šanse, ti si prva. Ne čujem te, ne čujem. Ponašaš se kao dete. Dobro, ja ću biti prva. Fuj, odvratno, neću da pijem to. Hajde, bolje ti. Pa dobro, nadam se da to nije nešto gadno. Oho, to je koktel od lubenice. Baš je lep. A mogu li ja da probam? Ne, to je moje piće. Cicija. A možda neće primetiti ako uzmem svoju slamku i... Šta to radiš, Marie? Skloni svoju slamku od mog koktela. Bolje pi svoje piće. A ja ću uživati u svom. To je to. Bilo je prelepo. U mom piću nije bilo ključa, tako da svakako moraš popiti svoje. Kakav užas. To je odvratno. Po vratiću. Fuj. O, izgleda da sam našla nešto. To su neki brojevi. Ali šta ću mi? Shvatila sam, hajmo. Daj mi papirić sa brojevima, da vidimo. 3, 2, 1. Okrećemo i brava je otvorena. Jednostavno. Ti si genije. Ja opet. Što nas čeka ovaj put? Pitam se šta je unutra. Ja sam prva. Hajde. Biram ovaj. Šta ću dobiti? Veliki gumeni meda. Super. Baš mi se posrećilo. Zagrišću veliko pače. Hej, gde si krenula? To je moj medved. Nisam planirala da ga delim. Pa dobro, sad ću ja izabrati sef i dobiti nešto ukusno. To je kamera i miriše na čokoladu. Jao, blic me je zaslepio. Moj medved je postao čokoladni. Wow! Cool, obožavam čokoladu. Ne, Marie, previše volim čokoladu da bih te častila, izvini. Pa dobro. Ja imam čarobnu kameru. Sa njom mogu sve pretvoriti u čokoladu. Čak i ove gadne pileće nogice. Super, uspelo je. Oho! A ti gledaj i zavidi mi. Prelepo. A evo sljedeće ključa. O, hajde
Hajde da otvorimo bravu. Stavljam ključ, okrećem i da, otvorili smo još jednu bravu. Baci pet. Ja, opet nešto. Kakva velika kutija. Ko će biti prvi? Eci, peci, pec, ti si mali zec, ti... Tamo će sigurno biti nešto gadno. Dobro, idemo. Ne razumem, šta je to? Pokušat ću da ga probijem prstom. O, ključ je unutra, ali i dalje ne razumem šta je to. Treba samo izvaditi ključ. Zašto tako dugo? Sve mi klizi iz ruku. Hajde, još malo. Fuh, da, evo ključa. Konačno, daj ga ovamo. To je to? Otvorila sam. Da? Ne razumem zašto se tako raduješ, još nismo izašli. Jo, pa hajde da pogledamo šta je tamo. Opet pića? O ne, plašim se, prošli put nisam imala sreće. Smiri se, Mari, ja ću da počnem. O, to je koktel od jagoda, baš je ukusan. Pa šta je tamo? Znaš, dobila sam veoma gadno piće. Ti sigurno imaš nešto ukusno? Ozbiljno? Da li mi se stvarno posrećilo? Jo, to je odvratno. Prevarila si me. Izvini, drugarice, nisam mogla da odolim. Uživaj u svom gadnom piću, a ja ću piti svoj prelipi koktel. Ključ je kod tebe. O ne, samo ne to. Morat ću sve da popijem. U stvari, imam bolju ideju. Sad ću napraviti čokoladni koktel. Samo jedna slika i to je to. O da, uspelo je. To je prelepo. Ovaj koktel ću rado popiti do kraja. Joj, potpuno sam zaboravila na ključ. Za malo ga nisam progutala. Izvoli, Kate. Fuj, neću da ga pipam. Kako god. Hej, pazi. Dakle, još jedna brava je skinuta. Juhu! Jo, bolje zatvoriti uši. Pa, šta je tamo? Opet kutija. Ovaj put, hajde bez mene, ćao. Čekaj, neka odluči sudbina. Dobro, kamen, papir, makaze. To, pobedila sam. Kreni. Nadam se da je tamo nešto mekano i prijetno. Ali to je nešto gadno. Pomera se. Fuj, neću da tražim ključ. Hajde, bolje ti. Ne, to nije fair. Traže ključ, Mari. Moram nešto smisliti. O, imam ideju. U stvari ne. Misli. Znam šta da radim. Kate, sad ću sve srediti. Gledaj. Op. Vidiš šta je ispalo? Čokoladni crvi. Stvarno? Cool. Baš su ukusni. Ali jednog je malo. Let's go! Posluži se. Wow, to su zaista čokoladni crvi. Obožavam ih. To je prelepo. Želim da pojedem što više. To je to, sve smo pojeli. Ali tu ima još nešto. Jesu li to brojevi? A, to je šifra od brave. Požuri, Kate. 6. To, još jedna brava je skinuta. Ali zašto se rešetka ne otvara? Šta ti je, nismo skinuli sve brave. Ostala je još jedna. Joj. Hajde da vidimo šta je tamo. Kakav veliki orman. Hajde opet da koristimo brojalicu. Ali zašto opet ja? Dobro. Hej, ima li koga? Nema nikog. Okej, otvaram. Šta je tu? Jo. Wow, koliko slatkiša, vidi. Oho, hoću i ja bombone. Ne, to nisu bombone. Prerano sam zaključila. To je odvratno, sva sam u kečapu. Sad ličiš na hot dog. Hoćeš da dodam malo senfa? Veoma smešno, Kate. Otvori poslednji ormarić. Dobro, sad ću. O, ovdje je poslednji ključ. Našli smo ga. Super. Vreme je da izađemo iz ove sobe, Marie. Hajmo odavde. Ubacujem. Okrećem. I poslednja brava je skinuta. Izašli smo, da.
Lajkujte ovaj video i zapratite Barada. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!